Želim najprije svima da čestitam slavu grada. Ovo je dan kada slavi ceo grad. Vidite da su jutros manifestacije od samog početka krenule. Danas ćemo to finalizovati koncertom, ali evo, tradicionalno kao i uvek, idemo da uručimo ovog puta po prvi put i medalje pobedniku Kupa grada. Ja sam sa organizatorima razgovarao, uočili smo jedan jedini propust ove godine. Prelazni pehar nam nije u najboljem stanju. Treba da kupimo novi, dakle do godine ćemo se potruditi da nabavimo novi pehar, što samo dokazuje da želimo da ovo takmičenje, da finale kupa, da uopšte takmičenje za kup i dalje živi, da bude što masovnije. Nadam se da će sledeće godine i veći broj klubova da se uključi. I ostaje mi samo da najsrdačnije čestitam pobednicima. Znam da je bilo tesno, bilo je pobeda na penale, bilo je drame, ali evo sad je finale bilo ubedljivo u korist jedinstva. Čestitam vam i želim vam da to bude podstrek da dalje radite, odnosno da trenirate kako bi u ligi bili dobri. Evo, najprije ćemo da zahvalimo. Mogli ste od 100 dinara, ne mora 50. Evo sad ću da je bacim nekom u kulu. Ja sam već 20 gubil, neću više nekako da se uspunja. Voli ti drugo? Drugo koje gubim, brata, 6 sam osvojil. I prvi put me nešto dalje sako. I prvi put kad sam izgubil da dobijem medalju. Dobro, dobro. Ja sam zadovoljan, zato to nije. Imam li za delegata? Ne, nismo kapitelni, smo najstariji. Da, da uramimo. Da, lepo. Dali ste dobar gol ako radite. Da, da. Eto ga kapiten, tamo mu je teža ruka nešto. Vuče ga na dole. Dvoje kapitan. Eto, sad još dvoje. Jedan. Kapitena posebno mi reći. Pripremljen je to. Eto ga kapiten. Njemu sve te zakače. Čekaj, ovo je. Ja se jedinstvo. Ja, ovo je. Tako što je podini kupa grada za jedinstvo. 20 komada smo rekli, ne znamo koliko ste. Stanuli? Može. Može. Moju. Boki, ajde. Boki, ajde kad si tu. Jemu da zakačeš. To je naslednik. To je škole. Ješ tri komada, to je. Prezajte ga na toga! Sad tri su najbolja strelca, znači Veljković Ivan, Bančić Aleksandar i Kočić. Kočić Aleksandar. Kočić ćemo damo, za tebe će naručimo. Biće još dve. Vidite svi. Kočić ćemo damo. On najstariji, najbolji igrač, mi ćemo da čak i samo jedinstvo sa pehar.
Ilička!